17. septembra smo planirali da, odnosno dogovor je da dođe nacionalni ansambal Kolo, tako da naši ljubitelji folklora zaista mogu da budu prezadovoljni, a i mi naravno kao organizatori svega toga. Kada ste već to pomenuli, šta je ono što planira Dom kulture do kraja godine? Naravno, u skladu sa situacijom prilagođavaćete se, ali šta ste negde planirali do kraja godine? Mi u planu imamo naravno da se održe koncerti što klasične muzike, što neki drugi koncerti. Za sada imamo dogovoren jedan koncert klasične muzike koji će biti početkom septembra. Imamo dogovoren taj koncert nacionalnog ansambla Kolo za 17. september. Vidjet ćemo, uputili smo im pismo, pošto se naša bina, odnosno uputili smo im mail, pošto se naša bina nalazi na Trgu. Ako budu pristali da se održi taj program na Trgu, baš zbog ove situacije koja se trenutno zaoštrava, ako ne, bit će u sali Doma kulture, nažalost, karte će se naplaćivati, ako bude na otvorenom, naravno neće. Naravno, bioskopske projekcije u redovno, uskoro će početi ovi interesantni naši domaći filmovi koji su sada, da kažem, u trendu i koji se sada gledaju. Biće na našem bioskopu, naravno, kao i svi ostali filmovi koji se pustaju, nove premijere svih svetskih filmova. Za sada je to, pa vidit ćemo sad nadalje. Znači, evo da prođemo septembar, pa ćemo vidjeti nadalje šta će da bude.